Ужас. Филип Кар запретио Александрии да ће бацити са терасе у море. Испливали шокантни детали њихове последње свађе. Овоме се нико није надао, како сазнају домаћи медији, избила је жестока свађа, током које је Филип запретио Александрии да ће бацити у море ако одмах не напусти Хрватску. Победница шесте сезоне реалитија Задруга, Александра Николић. Boravila je u Krikvenici dve nedelje gdje je proslavila i rođendan Filipa Kara, međutim, odmah nakon slavlja ljubav je pukla, a ona je uplakana. Naime, kako saznaju domaći mediji, izbila je žestoka svađa, tokom koje je Filip zapretio Aleksandri da će je baciti u more ako odmah ne napusti Hrvatsku. Njih dvoje se već neko vreme ne slažu i neprestano se svađaju, a ovog puta je, po svemu sudeći, definitivno kraj. Aleksija otišla kod cara kako bi bila tu za njegov rođendan. Sve je bilo ok prvih 5 dana, a onda su krenula razna prebacivanja i on njoj i ona njemu. Nikako se nisu slagali, ali kao i u realitiju, posvađaju se najstrašnije. Pa se onda pomire i tako u krug. Filip je u jednom prelepom restoranu organizovao žurku za rođendan i okupilo se njih 30. Svi su bili veseli, pilo se, pevalo, da bi u nekom trenutku krenula ozbiljna svađa između njega i Alex, otkriva izvor, te nastavlja, počeli su da viču, da se guraju, bilo je katastrofalno i vrlo neprijatno. On je njoj svašta izgovorio, devojka je počela da plače. U jednom momentu joj se čak uneo u lice i rekao da odmah krene za Srbiju ili će da je baci sa terase u more da pliva do Beograda. Jedva su ga smirili. Ona je sa jednom njegovom sestrom otišla do stana, uzela svoje stvari i taksijem krenula za Srbiju. Baš je bilo užasno i nakon onakve svađe mislim da se neće pomiriti, ističe izvor sa lica mesta. Nikolićeva je inače potvrdila navode da je došlo do raskida sa Verenikom. Filip i ja više smo se razišli, ne možemo da nađemo zajednički jezik kada je naša budućnost u pitanju. Nemamo iste stavove i razmišljanja i to nas dovodi do ružnih situacija.